Dobrodošli u 109. epizodu Žiška podcasta. Moje ime nije Goran Jankuloski, ja sam Anđela Rojević i to neće biti jedina drugačija stvar u ovoj epizodi Žiška podcasta. Svi znamo da mnogi gosti šetaju od podcasta do podcasta, ali danas za vas imamo pravu ekskluzivu. U gostima nam je gost koji je ultra popularan, ali do sada nije učestvovao ni u jednom podcastu. Sa nama je danas Deda Mraz. Ho, ho, ho! Pošto je ovo 2021. godina, Deda Mraz je ovde da odgovori na pozive za canceling. Zbog degradirajućih uslova za radnike u fabrici igračaka na Severnom polu, zbog prisluškivanja maloletnika zarad određivanja da li su bili dobri koje je razotkrio Edward Snowden i zbog nezakonitog ulaska u više od 2 miliona kuća samo na teritoriji Srbije. Deda, odakle da počnemo? Dobro, Anđela, nisam stvarno mislio ozbiljno ćemo ovo da radimo. Vi slušate Žiško podcast. Ok. Gorane, Deda, o čemu pričamo danas? Pa, palo nam je na pamet da imamo kao kontra intervju sa Deda Mrazom, zato što je nova godina. Međutim, onda smo shvatili da je to suštinski igrana forma, a da ja nisam glumac. I da bi to bilo jako dug cringe za naše slušalce. Tako da smo se ipak odlučili da uradimo jednu klasičnu epizodu, da istražimo odakle nam legenda o Deda Mrazu. A istraživajući ovu epizodu sam donekle i shvatio da zaista jeste fascinantno da cijela planeta zna jednu istu legendu, istu priču. Mislim, kad malo bolje razmisliš, baš nemamo takvih nekih unificirajućih iskustava kao ljudska rasa. Da, zanimljivo mi je to što si rekao da li svi znaju jednu legendu i jednu priču. O tome ćemo da pričamo malo kasnije. Ali hajde da počnemo od definicije, pošto danas pričamo o Deda Mrazu. Šta je tačno Deda Mraz? Pazi, mnoge smo mi ozbiljne teme ovde pokušali da obradimo, a mogu da ti kažem da smo se dosta namučili sa ovim Deda Mrazom, zbog toga što sve može biti, a i ne mora. I onda, to što ti kažeš, svako ima neku svoju varijaciju legende. I onda je bilo dosta teško da u stvari ne da nađemo informacije, nego da na neki način okupimo dovoljno informacije u jednu koherentnu priču. I onda smo u stvari, kada smo skupili gomilu stvari, smo bacili svo naše istraživanje i onda smo pokušali da se setimo kao šta su u stvari osnovni delovi Deda Mraza i da pokušamo da nađemo, znači, kako smo došli do svakog od tih delova, epiteta, opisa. Znači, prva stvar je, u pitanju je neki dedica sa velikim stomakom, rumenim obrazima i velikom belom bradom. Znači, neki onako dobroćudni dedica, to je ovaj fizički izgled. Druga bitna stvar jeste da on donosi poklone deci, koja su bila dobra te godine za, sad neki bi rekli Novu godinu, neki Božić, ali... Znači, poanta je da Mraz je praktično moralna priča, u smislu, ako si bio dobar, dobit ćeš poklon. A ako nisi bio dobar, tu sad već ulazimo u granjanje, kod nekih je jednostavno nećeš dobiti poklon, kod nekih je dobit ćeš ugalj, a kod nekih je bit ćeš spaljen od strane demona. Sačekajte da dođemo do tog smisla, trenutka. A onda postoje i neke malo neobičnije i specifičnije stvari, kao što je, na primjer, vozi leteće sanke. Koje vuku čarobni irvasi, izvadi poklon iz jedne velike vreće, koje stoje svi pokloni na ovom svetu, i iz nekog razloga silazi niz dimnjak, to je ono baš specifično, što stvara i malo problema jer kao nemamo svi dimnjake više, i tutka poklon u čarapu, gospođo, koja je okašila čarapu o nagradu. Ja, bože, to sam se sad vidio. Elem, ovo bi bila neka basic verzija, znači sigurno trenutno ljudi kucaju u komentarima šta sve još živo postoji, siguran sam da postoji, ali kažem, ovo smo identifikovali kao neku osnovnu verziju za koju smo u stvari uradili istraživanje, da ne bismo se rasplinuli na odakle tačno imena Irvasa i koja su kanonska imena Irvasa, a koja su nekanonska. Da, još jedna stvar koja je meni jako simpatična, to je da dekica ima baš problem sa šećerom, kao dočeka ga uvek kolačići i mleko kad dođe. To mi je baš slatko. Ali, ok, sad smo opisali nešto što je Deda Mraz danas, onako kako ga danas znamo i po čemu je danas poznat. Ali
istraživali smo malo njegovu istoriju i odakle je zapravo Deda Mraz nastao, kako je nastao i da li je to uvijek bio Deda Mraz ili je to bila ipak neka druga priča? Kada jedna od priča koju bih voleo da promenimo ovim podcastom je Deda Mraz ti je samo prefarbani Sveti Nikola. Mm-hmm. Dosta je komplikovanije od toga. Znači, dosta postoji više koraka evolucije od toga da je neko samo prefarbao nekog starog sveca. Ali priča zaista počinje Svetim Nikolom, odnosno Saint Nikolasom. Mi se ne bavimo religijskim tumačenjima šta je u pravoslavnoj tradiciji, šta je u katoličkoj tradiciji, zato što ceo, vidjet ćemo kako je mit Deda Mraza praktično nastao na zapadnoj hemisferi, pa zato uzimamo znači englesku Wikipediju kao izvor pre svega. I priča je da je Saint Nicholas, odnosno Sveti Nikola, bio istorijska ličnost koji je bio biskup Majre Mire u rimsko vreme, i kad, otprilike negde kad je dekriminalizovano hrišćanstvo, i pozvali su ga na savet u Nikeji, sad će se ono tamo gde je Sveti Sava isto išao, 325. godine. One 325. I kaže da je ono, u osnovi nije bio ono super friendly, ne znam kakav dobroćudni dedica, pošto piše na Wikipediji da se tamo posvađao s nekim likom koji se zvao Arijas i nabogao glavu. Mislim, da ne piše tako na Wikipediji, malo su to lepše sročili, ali ja sam ovako zapisao da bi ga tratio. Da, međutim, u snu, magično, je dobio nazad svoje odore i kopiju Biblije i otvorilo su mu se vrata od ćelije. U snu? How convenient. Very convenient. Odnosno, delo je da ga neko pomilovao. To je kao neka osnovna stvar i sad, naravno, posle toga kreću legende o čudima i tu već kreće prva veza sa ovim Dedom Mrazom koji mi znamo. Naime, kreće veza sa poklonima. Mm-hmm. Postoji legenda o tom nekom čoveku koji je izgubio sve u trgovini na moru, odnosno to bi možda bilo trgovini na moru, piraterija, a sve to bilo dosta čudno u to doba. I uglavnom dešavalo se da ljudi zarobe sve svoje bogatstvo praktično u nekom tovaru sa kojim pokušavaju da trguju i pošalju brod veoma daleko. I taj čovek je, taj brod se nije vratio, on je izgubio sve svoje bogatstvo. Ispada da je život u Nikeji bio malo hardcore, pošto je kao imao tri ćerke i kaže nema mesta za miraz, znači mora da bude prostitutka. Okej. Okay. Ništa mi nije jasno, ali po onome što smo pročitali, tako je bilo tada. To je prihvati kao dvije. A čekaj, samo da definišemo, znači taj mornar, odnosno gospodin je imao tri ćerke i... Da, i on mora da ih uda, odnosno stascale su za udaju. Ali pošto je sve izgubio, one moraju... Nema za miraz, ako nema za miraz, one moraju... Da se bave nekim drugim stvarima. Da, ili da ih ubije. To je bila druga opcija, da. Okay. Ne znam, nisam stručnjak za rodne odnose u staroj Nikeji. A izgleda da je bilo tako. Legenda kaže da je se taj čovek molio Bogu i da je na dan kada je stasala za udaju njegova najstarija ćerka, on u ovoj nekoj sobi pored pronašao kesu zlatnika. Aha. I onda kad mu se druga ćerka je stasala za udaju, onda je opet se molio Bogu i opet našao kesu zlatnika. I sad kako to ide pravilo trojke, kad je došla treća, ovo je u fazonu, sad ću da vidim šta se dešava, i ostane on budan posle svojih molitvi, i otvori vrata i vidi Svetog Nikolu, koji mu je praktično ostavljao te darove i time ga spašavao. Mm-hmm. Između ostalog, tu se prvi put pominje i ta veza sa dimnjakom, zato što je priča da je Sveti Nikola sišao niz dimnjak i da je ostavljao praktično to zlato u čarapi, da sakrije od svih ostalih. Tako da to ti je ona prva stvar koja se tu nazire. Međutim, nije ni, postoji još jedna legenda koja se isto vezuje, koja ima dosta veze, a to je odakle veza sa decom, odnosno zašto Sveti Nikola nagrađuje decu. Mm-hmm. To je malo heavy legenda, ali kad kažem heavy, moramo da budemo
ono, da budemo jasni da ono, ovim čitanjem recimo Ivica i Marica su isto tako jako heavy, pošto ono, veštica je htjela da ih spali žive. Znaš, to su ti te stare legende, ono, takve stvari su bile očigledno zanimljive ljudima. Nije bilo YouTube-a i TikToka, ali spaljivanje dece, kanibalizam i ostalo, totalno cool. Cause why not? Uglavnom, ovdje nisu Ivica i Marica, nego su troje dece koji dolaze u kuću nekog mesara. Ono, kuća fazono negdje u sred šume. I, da skratim priču, mesar ih izmasakrira i strpa u bure da ih kiseli. Veoma specifično. Posle jednu godinu dana, tu dođe Sveti Nikola najeđe tim putem i mesar mu iznese najbolje meso. A on kaže, ne, ja hoću tvoje najbolje meso. I onda imaju onaj tom trenutak. I kaže Sveti Nikola, ja hoću ono prase od pre 7 godina što si zapakovao da se kiseli. I u tom trenutku shvati da zna da je ubio decu i krene da uvati šturu. A Sveti Nikola mu viče, ako se pokaje, Bog će mu oprostiti i vrati u život ovo troje dece. Znači, ono, rezurektovao ih je, jel? E sad, šta se ovdje u stvari desilo? Postoji ta teorija da je ovo u stvari neka freska gdje je jednostavno Sveti Nikola bio naslikan sa troje ljudi. Međutim, u to vrijeme je postojao običaj da se sveci crtaju malo veći, pa je onda u stvari su ovo troje ispali kao deca oko njega, a onda su zakačili celu ovu priču, mislim, kao Ivica i Marica, razumeš? Dosta postoji tog remiksa između svih ovih legendi. Ali u svakom slučaju tu se negdje završava ta priča sa Svetim Nikolom, koji znači ustanovljuje praktično od samog početka vezu sa poklonima, vezu sa decom i ovaj deo sa ono, dimnjakom i ovim, kako se zove? Čarapama. Jeste. Mislim, da, nekako Sveti Nikola je uvek ta kao korelacija sa recimo i našim podnebljem i ovaj Deda Mrazom. Ali dosta smo toga saznali i o tome da li je zapravo Sveti Nikolas, odnosno ono, Sveti Nikola bio sam. Da li on imao možda pomoćnika, koji je sad skroz druga priča za sebe, ali je nama bila jako zanimljiva. Pazi, pomoćnik sam po sebi je već čudna stvar, da. Je li tako? Jer kao on već sve to radi, da. Kakav je to pomoćnik u stvari. I onda smo došli do jedne nemačke legende, odnosno nemačkog mita, o Knecht Rupertu, je se tako? Ruprecht? Nisam učio nemački, ali prepostojeću da se zove Knecht Rupert. Okej. Reći ćemo da je to bio Krampus. E sad, šta je u stvari poenta Krampusa? On je kao bio pomoćnik Svet Nikolasa, ali mi kad sad kažemo pomoćnik nekog slatkog dedice koji ostavlja poklone, ti zamišljaš ono vilenjake, jer sad je ta priča u modi, ono, on ima velike uši, mali je i tako sladak. Međutim, Krampus je sve samo ne mali, sladak i dobar. A šta je u stvari bila priča, to je da je Svet Nikolas, odnosno Sveti Nikola, imao pomoćnika koji je sad u to doba se slavilo 5. naveče, kao praznik, gde Sveti Nikola ide od kuće do kuće po mitu i ispituje decu da li su bila dobra. I ako su bila dobra, on im ostavi poklon. Ako nisu, onda dođe Krampus. Ne, to bukvalno zvuči toliko kao nešto, kao izraz nemačke birokratske prirode, a to je varijanta, imamo ovu legendu, čovjek nagrađuje decu ako su dobra. Zašto? Ali šta ako nisu bila dobra? I kao znam, kreirat ćemo sotonu, bukvalno, koji će decu da jede živu ako nisu bila dobra. Logično. Apsolutno. Da, u suštini on izgleda kao đavo, ima rogove, ima odvratnu neku ono, krvavu vilicu, ne znam, kad sam gledala slike baš sam se ono, šlogirala sam se. Ali meni su kod ovih legendi i između ostalo kod ono, naših slovenskih legendi, su mi uvek najbolji te stvari koje nemaju baš smisla. Recimo, naravno će da izgleda kao đavo, ima vilicu, razumeš, to je ono kao da ga crtaju za League of Legends, ono, nekako je pretpostavljeno će se desiti, ali... On ima vreću uglja kojom bije decu. I štap. Da. A ima jedna legenda po kojoj ih on tuče, ima druga legenda po kojoj ih on trpa u džak i kao
nosi. I treća po kojoj ih pojede. Mislim, šta je s ljudima jedanjem dece? Ne znam. Ne, ali je više zanimljivo kao kako smo došli do tog džaka, razumeš? To mi je totalno ono, sudo. Pa možda je to korelacija sa njegovim, sa džakom Svetog Nikole koji iz kog vadi poklone. Kao, mora kao gledalo da bude. Pa da, skroz kao dijametralno suprotne realnosti. U stvari ovo je priča o džakovima. O džakovima i čarapama. Znaš na što me podsjeća ovo? Jel znaš za priču kako možeš da ubiješ vampira u srpskoj tradiciji? Znam za kolac, ali kolac, okej. Okay. Opsuješ ga u levo koleno. Jo, okej, okay, opsovat ćemo ga u levo koleno. Šta treba da opsuješ, brate? Ne, šta opsuješ znači opsovati u levo koleno? Znači, da li to znači bem ti levo koleno? Ili možda znači da moram da se nagnem kod tom levom kolenu da psujem? Ali, ono, to sam pokupio kad sam bila neka jako dobra izložba na Noći muzeja jedne godine o vampirima. I tu su objašnjavali da, ono, pored tih standardnih koje su postale kanon, kao što je beli luk, kolac i srebrni meci, da postoji ta priča o jedan opsovo nekoga u levo koleno. I to je to, kao rešio. Da. Elem, zabavno mi je zato što, razumeš, to su stvari koje su neočekivane i ono, nekako su idiosinkratične. Da, meni je zapravo užasno zanimljivo kako je od Krampusa koji je, sad, priča postoji da su sad 5. na 6. oni išli, obilazili kuće i sad ovu decu dobru oni nagrade, lošu strpaju u džak i šta već rade i onda 6. ko je preživeo? Slavi Svetog Nikolu, to jest Sent Nikola, sa šta god. I meni je to kao mnogo cool kad shvatim da danas Krampus je zapravo nešto što je ono, Santa's little helper, elf, šta god. Pa to je dosta čest postupak u ovoj evoluciji mitova, a to je, recimo, prva stvar koja se desila je da su oni uzeli neke lokalne legende koje su tu alpske i onda su nešto što je ono očigledno bio neki paganski običaj koji se zvao Krampus Runs, koji se bazirao na tome da se ljudi jednostavno napiju ko stoka i onda trče kroz grad. Što je takođe ono poprilično bilo standardno u to doba da postoji neki takav običaj. Ali poenta je da su oni jednostavno napravili te... Znači, ok, Svetom Nikoli treba pomoćnik, ajde imamo ovog ovde, neka on tu malo legenda. I onda tokom vremena neko je u fazonu, čekaj, zašto Sotona bije decu vrećom uglja? Možda bi, ono, ali realno pomoćnik mu treba. Iskreno. Da. Zamisli da ti tako trčkaraš po svijetu. Bukvalno tako evoluira nekako ceo ovaj mit i nekako se, ono, stvari, ono, nekako zalepiš gomilu stvari na njega. I onda prođe neko vreme i otpadnu stvari koje nemaju smisla, ali ostanu neke stvari koje, ono, imaju. Pa, koje imaju za to vreme, da. A kad smo već kod evolucije, kako smo došli, mislim, kakav je put prešao, sad pričamo o Nemačkoj, pričamo o Holandiji, o Austriji, o tim nekim našim, ono, evropskim krajevima, kako smo došli do Santa Clausa i do te fraze, do tog izraza imena? Pa, u suštini, svi ovi običaji sa Knecht Rupertom i Krampusom su bili poznati u celom tom germanskom svetu, da kažemo, široko definisanom, što bi značilo od Austrije pa do Holandije. I onda su ljudi krenuli jednostavno u novi svet. I sećaš se da New York nije oduvek bio New York? Pa da. Ranije je bio New Amsterdam. Zbog toga što su prvi ljudi koji su se naselili u New Yorku bili u stvari Nemci i Holanđani. I oni su doneli sa sobom praznovanje Božića i izraze i legende koje smo već sada pomenuli. I recimo tu, meni je bilo čudno, odakle je sad Santa Claus? Pa sam onda mislio da li je to Santa, nemoguće Santa je na srpskom. Znači kao to nema nikakvo, ono, odakle Santa Claus? Ispostavio se da je to u stvari bastardizacija holandskog, koji je već bastardizacija nemačkog. I oni su u stvari za Svetog Nikolu govorili Sinterklaas. Pritom neću pokušati da izgovorim kako bi to Holanđani u stvari rekli, ali to od, znači, Sinterklaas je vremenom postalo Santa Claus. Odnosno, kao kad ga frljaš kroz kontinente, vekove i generacije, ono se izmeni tako da dobije neko malo drugačije značenje.
A takođe, Kris Kringle, možda si čula nekada... Eto, to nikad nisam čula, šta je Kris Kringle? Kris Kringle ti je kao kršteno ime Deda Mraza, kao. A, ako kršteno. Si gledala neki od onih Hallmarkovih filmova ili tako nešto, ovaj, postoji neki film gde je Deda Mraz na bukvalno suđenju, za kao što smo mi napravili nešto slično, i onda njegovo kršteno ime je kao Kris Kringle, kao svi ga znaju kao Santa Claus, ali... A u stvari Kris Kringle je Christkinder. Ovaj, na, ali onda to bastardizovano na belgijski, a to je u stvari Beba Isus koji je bio deo cele priče u Nemačkoj i tako dalje. Wow. Da. A pomenuli smo New York i sad smo već prešli na neki drugi kontinent i ono, kroz istraživanje smo došli do toga kako je do kao prvog koraka nastanka baš Santa Clausa. I dosta je kao zanimljivo kako je to brzo zapravo nastalo, jer postoji pisac koji se zove Washington Irving, koji je 1809. tamo negde, to je baš taj period, ono 18. i 19. vek, napisao neku satiričnu istoriju Njujorka, gde je sad uzeo kroz čitav ovaj kontekst o kom mi pričamo, uzeo je i sve te neke likove i jako ih je onako satirično predstavljao. I ovaj, jedan od tih likova bio je zapravo Saint Nicholas, koji je do tada kao svetac, koji je, ne znam, jako darežljiv, voli decu, šta god, ali ovde je predstavljen potpuno na neki zabavan, kao još šarmantniji način, gde je tu zapravo počelo da se kao sve više taj Deda Mraz, to jest lik Deda Mraza otelotvoruje. U smislu, oni objašnjavaju kako on izgleda i sve. Tako da, tad je malo i nastala vizija onog što smo pričali na početku, kao debeli dedica, ovo ono. I tad je zapravo taj 6. decembar, koji je bio ovaj, zapravo St. Nicholas Day, počeo malo jače da se slavi. Ono, postoje zabavniji nekako praznik. I on je postao suštinski najzabavniji svetac. To je u suštini dosta i logično kada razmisliš da ako imaš emigrante koji su prešli ceo kontinent u 18. i 17. veku. Znači, to nije, prešli su kontinent danas, što mi kažemo, preko bare, pa onda imaš let za New York koji traje 20 i nešto sati ili kako god. Nego su ljudi koji su spakovali sve što su imali i putovali brodom 3 nedelje i došli u novi svet. Tim ljudima je potrebno neki reset identiteta tamo, sigurno. I onda je sasvim logično da ono, zadržat će neke od običaja, ali će ih ipak na neki način ono, presložiti, verovatno će neke ono, pojačati, kako bi, ono, verovatno neki od njih postaju daleko bitniji, izraženiji kao izraz njihovog novog identiteta. Da, čak je, kad pričamo kao o novom identitetu, meni je bilo fascinantno kad sam čula da je recimo tamo 10 godina nakon što je to postalo, nakon što je ta knjiga, odnosno priča objavljena, da se pričalo o tome da zapravo Saint Nicholas bude zaštitni svetac Njujorka. I zato se nekako čitava ta zapadna, to jest američka, ajde trenutno, kultura Božića i sve te priče i filmovi nekako baš fokusiraju na Njujork. Jer je Njujork od tada pa do sada bio kao centar i ono Christmas ono, epicenter. To je tačno, ali to je tek početak u stvari. Postoje i još jedan bitan deo legende o Deda Mrazu, koji se isto rađa u Njujorku, a to je pisanje pisama Deda Mrazu. A, da, ta priča mi je ultra zanimljiva. Jesi znao da prva pisma nije pisao zapravo, da nisu pisala deca Deda Mrazu? Nego? Pisali su, Deda Mraz je pisao deci. I Deda Mraz su u suštini bili roditelji. Ali nekako je, ta pisma su bila u suštini moralna i neka vaspitna usmerenja deci, jer su sad kroz tu priču Saint Nicholas, odnosno Santa Clausa, kako je već nastalo godinama, ovaj, deca su kroz to gledala kao na odobravanje ili kao na usmerenje neko, jer svake godine njima stigne pismo od Deda Mraza u fazonu Johne, ti si ove godine bio dobar jer si uradio to, to i to. Pomogao si teti da pređe ulicu, to je bilo divno, ali nisi uradio dobro ovo, ovo i ovo. I onda deca kao traže tu validaciju od Deda Mraza i onda kao roditelji su koristili to da svoju decu nekako vaspitaju. I sad to je bilo... Ili jako... evaluiraju. Tehnički to što si rekla mnogo zvuči kao evaluacija. Evaluacija, da. I sad šta se desilo? U suštini, deca su u početku
kao jedini poklon dobijale validaciju. U suštini, svake godine su oni samo želeli da im neko kaže oh, you did a great job. Ali su se... Wow, znači zaista postoji generacija koja idemo dovoljno unazad, koja je u fazonu, mi nismo bili razmaženi, mi smo znali šta su prave vrednosti, nama je pohvala od roditelja bila dovoljno, a ne novi iPhone. I sve je bila laž. Kao da, postoji ta generacija, ali jadna ta generacija. Šta se umeđu vremenu desilo sad kroz te čitave neke književne, likovne ono, umetnosti, nekako se pojačavala slika Deda Mraza i postale su jako, jako dominantne neke ilustracije, zabavne ilustracije Deda Mraza koji u suštini piše pisma. I sad počele su da se pojavljaju ilustracije Deda Mraza koji odgovara na pisma, koja dobio dece navodno. I pošte su to iskoristile i napravile su bukvalno kao kampanju kad je sve to počelo da se nekako zahuktava. I deca su počela da pišu pisma Deda Mrazu. I sad, taj period, znači, deca od perioda kao validacije, traženje validacije, dolaze do perioda traženja poklona. I sad, u početku su to bili ono, hoću jabuku, hoću 2, 3, 6, ili hoću lutku, ili šta god. I onda, do danas, kako znamo danas, kako izgledaju ono, hoću novi iPhone ili ono, kola na struju, ili šta god. Tako da se to od tada do danas razvijalo. Međutim, ono što je jako zanimljivo za kao instituciju Deda Mraza u Njujorku, najveći uticaj na to je imao gospodin John Gluck, jer je, ne znam, jesi čuo pre ovog protesta za John Glucka? Ne, apsolutno nisam čuo ko je pre nego što sam krenuo da istražujem. Ovo bilo mi je fascinantno da se ovo desilo. Da, meni je to baš, mislim, s jedne strane malo sam skeptična, ne znamo celu priču, ali deluje kao jedan prelep gest, mislim, jedan jako kao... Lep način da ulepšaš nekome praznike. U suštini, John Gluck je bio gospodin PR, imao super posao, žive u Njujorku, sve mu bilo lepo. Ali kad se počela da se pojavljaju ta pisma, šta su u suštini dešavalo? Pošta je napravila tu foricu kao deca šalju pisma. Međutim, ta pisma su uglavnom stizala od najsiromašnije dece Njujorka. U smislu, deca koja zapravo nikad ne bi mogli da dobiju te poklone i onda su slali Deda Mrazu. Ali ta pisma nisu završavala nigde. Mislim, ta pisma dođu do pošte i u suštini kao i danas. Ono, danas možeš da vratiš pismo na ono, adresu pošiljoca, ali tad su se samo spaljivala ta pisma. U suštini bace ih i to je to. E sad, John Gluck je bio očigledno osoba mekog srca. I bilo mu je kao krivo da zapravo ta siromašna deca samo šalju pismo u nedogled i da se ništa ne dešava. I onda je sa nekolicinom svojih saradnika koje je iskoristio svoje kontakte i svoj posao, napravio Santa Claus Association i njih par je kao oformilo tu grupu i došlo do pošte i reklo ok, dajte vi nama ta pisma, samo ih preusmerite na nas, mi ćemo dalje da vidimo šta ćemo sa njima. I u početku oni su samo odgovarali na pisma. Njima pošalje dete, oni napišu pismo, vrate. Ako ništa drugo, odgovorili su. Kao nije bilo delivered, sinned i to. Tako da počeli su odgovaraju na pisma. Ali to se nije na tome zaustavilo, već je godinama ta asocijacija njihova rasla i u suštini oni su počeli da spajaju dobrotvore u smislu nekih uticajnih ljudi, bogatih ljudi i tu decu. I sad desi se da tebi kao John Glucku i predsjedniku te Santa Claus Associationa stigne pismo, ti ga proslediš osobama koji su se prijavili da hoće da budu bukvalno maltene Secret Santa, i proslediš im to, oni kupe ili lično dostave deci poklone ili ih pošalju, što je kao baš bilo lepo. I sad čitava priča je postala oko toga da li je to neka ono, afera u kojoj on samo zaradio gomile novca, jer koliko sam ja skapirala, on na kraju jeste zaradio dosta novca od toga, nisam razumela kako. Pa to ti je u suštini posao publiciste, odnosno... osobe koje manipuliše medijima na bilo koji način. Bilo je dosta takvih likova. Mi smo već u jednom podcastu pričali o P.T. Barnumu, koji je sličan tip. Edward Bernays je recimo isto, on dosta sličan tip. To su ljudi koji su znali kako da kreiraju medijski hajp u vreme kada niko drugi to nije znao. Činjenica da ti imaš cijeli hajp oko Santa Claus Association, da se nešto dešava, da ti povezuješ... Ko su ljudi koji su dobrotvori? Znači, to su ljudi koji imaju novca. Mm. Što znači, ti njih
da budem veoma, veoma ciničan, ti njih uvučeš na foru o čeretiju, a onda posle toga, a kada ti bude trebao ono neko da ti radi PR, znam jednog čoveka, vodi jednu zanimljivu asocijaciju. Znaš, to je taktika koju danas koristi bilo koja kompanija koja pravi, recimo, meetupove. Mm-hmm. Da, ti napraviš ceo događaj oko toga da ljudi poslušaju neko zanimljivo predavanje ili nešto slično, a onda se tu dešava gomila kontakta koju ti facilitiraš. To ne znači da obavezno profitiraš od svakog kontakta direktno, ali jednostavno stvaraš okolinu iz koje izlaze neke stvari. Da, sad mi je, na primjer, mnogo jasnije ono što smo pričali, da je taj John Gluck imao i neki svoj kao boy scout, šta god, izviđače neke. I da, on kako je imao, postoji Boy Scouts of America, mm-hmm. a on je imao nešto Boys Scouts ili tako nešto, ono, jako slično, ali ipak malo različito, što mu nije zaživelo na kraju. Ali tu je u stvari, da, to je bio for profit venture, u smislu tu je zaradio dosta novca. Da, da, zato što su ljudi kao više uplaćivali tu i više donirali tu, zato što je on vodio tu asocijaciju. Da, sad mi to već ima smisla. Ali u suštini taj njegov pokret je lep, zato što i dan danas se te stvari radi. I dan danas po Americi pošte odgovaraju na pisma. Mislim, ne znam da li svuda, ali kao postoje i dalje priča o tome kako ovaj, pošte odgovaraju deci koja pošalju eto na tu adresu. Evo ideje. Neki artificial intelligence Deda Mraz koji odgovara na mailove ili chatove dece koja pišu. Mailove dece koja pišu? Dobro, rekao sam chatove, odnosno se korigujemo bukvalno. Ok, ajde smislit ćemo nešto. E, i sad dolazimo do onoga što većina ljudi očekuje od nas da ćemo pričati. Naravno. A to je uvek Coca-Cola. Odnosno, jedan od opisa Deda Mraza za koje sam ja čuo jako često, ciničan, je to je samo Coca-Cola prefarbala Svetog Nikolu u crvena. Da. I onda smo krenuli da istražujemo koja je u stvari veza Coca-Cola i Deda Mraza. I mogu ti reći da sam se iznenadio u stvari, koliko ništa živo što mi znamo nije suštinski istina. Kao, na primjer, ko je prvi koristio Deda Mraza? Da li je možda da pogađam Coca-Cola? E, nije ni blizu. Znači, omašila si fazon 60-70 godina. Znači, prvo su koristili oni shopping mallovi. Kažem shopping mallovi, to nije bio Delta City, to su bile robne kuće tada, mnogo više nego shopping mallovi, to su recimo Woolworths ili tako nešto, to postoji i dalje u zapadnim zemljama, bukvalno je ono kao robna kuća, samo što kada mi kažemo robna kuća, odmah se setimo komunizma, a ovo je više bilo u fazonu, imaš neki kutak sa fancy odećom, imaš veoma bazične stvari koje možeš da kupiš i kao imaš tipa, svi su oni za Božić imali veoma specifične postavke vezane opet za Božić. I onda su, oni su između ostalog bili, oni su zarolali uopšte industriju lampica i ukrasa i svega, zato što je To je bilo roba koja se rotirala za Božić. I oni su bili prvi koji su u stvari krenuli da koriste Santa Clausa, Svetog Nikolu, nešto tog tipa, da za promociju. Prve reklame koje su odrađene sa njim. Ali znamo da li je tad Deda Mraz izgledao tako kako izgleda sad? Kako sam bio crven? Tu je još uvek, recimo ovde možeš da vidiš jedan primer nečega što bi bilo kao nešto što bismo mogli u to doba da vidimo. Znači, delovi jesu tu, ali delovi nisu. Međutim, Coca-Cola nije čak ni prvo piće koje se reklamiralo koristeći Deda Mraza. To sam čula, neka mineralna voda. White Rock Beverages, koji apparently i dalje postoji, znači imaju mineralnu vodu i ginger ale. Kako se prevodi ginger ale? Nije pivo od džumbira, to nije pivo. Okay. U svakom slučaju, ako je neko pio ginger ale, onda zna koja je to užas, ne može da se prevede, ne postoji u Srbiji. Uglavnom, oni su imali reklame i te reklame su jedno 20 godina preko Coca-Colinih reklama sa Deda Mrazom.
Međutim, u tom, u njihovim reklamama Deda Mraz izgleda apsolutno isto kao što očekuješ da izgleda u Coca-Colinoj reklami. Mm-hmm. Znači, on već ima crven, crven ovaj mantil, on već ima veliki kajš, ima kapicu, ima bradu i tako dalje. Tako da Coca-Cola je možda rafinisala, ali definitivno nije definisala ništa od toga. Mm-hmm. I recimo, druga bitna stvar koju, koju ono, saznaš, jeste da ono što je stvari Coca-Cola uradila je, Coca-Cola je napravila globalnim taj fenomen zaista. Jer Coca-Cola je već u to vreme bila globalni brand koji se mm-hmm. prodavao ne samo širom Amerike, zato što White Rock Beverages je koristio Deda Mraza zato što je bio skoncentrisan na istočnoj obali i ovaj, oko New Yorka, a Coca-Cola je imala globalno prisustvo. I onda ne samo da su u celoj Americi ono, imali priču o Deda Mrazu, nego su počeli da je izvoze po svetu. Mm-hmm. A druga stvar je da oni su u stvari uradili ono što Facebook uradi svaki put kada neko pokušava, kada vidi nešto zanimljivo se dešava na internetu, oni su iskopirali ono što radi i onda su jednostavno pustili to na široke narodne mase. I radilo. Pa toliko dobro je radilo da sada u stvari imaš suprotan deo. Znači sada imaš kao, svi znamo da je Deda Mraz Coca-Colin, ali onda imam svake nove godine plavog Deda Mraza, zelenog Deda Mraza, imam grupu Deda Mrazova za Grand Kafu koji, koji džuska, možda ovaj, ono, od staro vreme sa Gagom Nikolićem i Milanom Dravić. Jel' tako? Kao, imaš, ono, sad, on sad se dešava praktično suprotno, znači, ono, Coca-Cola je ovaj, globalno donela Deda Mraza, ali sad svi ostali praktično inoviraju Deda Mraza na neki mm-hmm. svoj način. Pa imaš nevaljale Deda Mrazove, pa imaš ekstremne sportiste Deda Mrazove i tako dalje. Znači, svake godine imamo neku, neki nov način kako Deda Mraz da, ono, postane drugačiji. Međutim, tada 1920-ih, Deda Mraz je bio daleko strožijeg izgleda nego što ga mi danas znamo. Znači nije bio veseli dedica debeli? Pa on je bio dedica i sad pitanje je, ti možeš da praviš argumentaciju da je on izgledao strožije zato što je bio loše ilustrovan. U smislu, ilustrator jednostavno nije imao stil ilustracije da prenese dobrog čudnog dedicu, mm-hmm. nego je stil ilustracije bio daleko više realističniji, podložan ono, nekom malo depresivnijem izrazu. I onda se pojavio lik koji se zove Haddon Sundblom, koji je bio ilustrator za Coca-Colu i on je radio samo na novogodišnjim kampanjama jedno 25 godina. Mm-hmm. Je, i on je u stvari zaslužan za ono što mi danas znamo u popularnoj kulturi kao primer. Ono, kada zažmuriš i zamisliš Deda Mraza, ti u stvari zamišljaš ono što je Haddon Sundblom nacrtao. Wow. On je uveo te preslatke ilustracije, pa onda taj Deda Mraz je često bio nacrtan i zajedno sa decom, pa su, to su one, to je posle evoluiralo u Saru Kay i te, ono, baš preslatke ilustracijice, a ovo ti je još predratno, ono, taj isti fazon, gde ono, preslatka deca, preslatko stoje, gledajući preslatku Deda Mraza koji je sav preveseo i tako dalje. Veoma, veoma, ono, nostalgična neka vanila. To je ono što je Haddon crtao. Pretpostavljam da je odatle i forica sa deca sedu u krilu i naručuju poklonice. Jeste, da, i ono, to, ali tu takođe postoji, on tu opet pozajemljuje imidž, odnosno sliku Isusa koji sedi u krilu svoje majke, zbog toga što je cela stvar vezana za Božić i tako dalje. Mhm. Elem, ovaj, Coca-Cola, druga stvar koja je ovaj, dosta bitna, koja se desila u Coca-Colinom razvoju, a to je, ne znam koliko si svesna, ali recimo sve knjige o advertising istoriji koje imamo, kažu da su 70, to jest kraj 70. i 80. godine su za Coca-Colu bile mračno doba advertisinga. U smislu, tada im nije dobro išlo prodaja, tada su imali onaj skandal sa New Coke-om, ako znaš. I, znaš za New Coke? No. New Coke je bilo kada su pokušali da uvedu novi ukus, koji se zvao New Coke, i onda im je bukvalno, to je najveća greška koju je kompanija
ikada napravila. U smislu, jedva su se izvukli, povukli su je iz prodaje i kao vratili se na staru Coca-Colu. Zbog toga što im je istraživanje tržišta govorilo da ljudi gotive novi ukus, a onda su oni da bi napravili kompetitivniji novi ukus rekli da je to nova Coca-Cola. Međutim, kada su je izbacili sa natpisom nova Coca-Cola, ljudi su bili u zonu, iju, ne želim ovo da pijem. Bože. A također su napravili grešku da su povukli staru paralelnu. Oh. Elem, onda 90-ih kreće opet uspon u Coca-Colinom globalnom advertisingu i tu je krucijalna godina 95-a. Zašto? Da, ne znam, nisam bila rođena tad. I dan danas, idi na Twitter, i dan danas ljudi imaju fazone da će svake godine da opali neki tweet početkom decembra. Nije početak praznika dok ne vidim Coca-Colinu reklamu na televiziji, i svake godine ćeš da čuješ pesmu koju svi pamte, a to je praznici nam stižu, praznici nam stižu. Čekaj, 95. je počelo to. Onovala 95. je Coca-Cola... se dešava, između ostalog, fascinantno mi je da je toliko lako bilo za prevod, zato što engleski je holidays are coming, holidays are coming. Stvarno? Da. I tada se prvi put pojavljuje Coca-Cola kamion. 95. Da, 95. se prvi put u reklami pojavljuje Coca-Cola kamion. Znači, kamion stariji od mene. Da, i onda ima ono kamion koji je oblepljen ovim svetalcima, jeli, koji ono idu. Pa onda ti kamioni idu kroz neke planinske vence, pa ih ima više, pa donose radost svuda kuda krenu. Šta onda uradiš? Naravno, vremenom taj Coca-Cola kamion, i onda su napravili pravi kamion, a onda su se setili, čekaj, taj kamion onda može da ide zaista po ono, lokalu, tipa i u Americi i u Srbiji, pa može da se zove Coca-Cola karavan, pa danas imaš na većini gradskih trgova svake godine postoji taj Coca-Cola karavan gde se dešava neka priredba vezana za novu godinu. Ja sam i dalje u fazonu da svake godine, kogu god bile srceparajuće ove reklame, ne znam da li si gledala prošlogodišnju. Ne znam koja je prošlogodišnja. Naftna bušotina, on je sam, ostavio je svoju decu, oni se vraćaju. Zašto rekla, vidiš kako me pogodila. Da. Kogu god uspeju da ih naprave srceparajuće, ne uspeju svaki put. Ona prošle godine je stvarno bila cool. Za onu prošle godine sam dosta ljudi mi je reklo da ih je pogodila, ali recimo da li se sećaš prethodne godine? Ne, ajde početi. Prethodna godina nije bilo, razumeš, kao nekako se kockaš svake godine da li ćeš uspeti da pogodiš baš taj, ono, dovoljno njanjavo, a da ne bude previše njanjavo. Ali sve što je potrebno je bukvalno svake godine samo da očepiš opet. Praznici nam stižu, ljudi bi odlepili. Da. Još jedna stvar, polarni medved. What's the deal with polarni medved? Nećeš verovati, polarni medved ih je bukvalno, su ga ubili na sreću. U smislu, od samog početka, ono, još prije Deda Mraza, postoje i neki crteži sa polarnim medvedom. I čak sam čuo jednu interpretaciju, za koju ne znam koliko je istina, da je to ono, bilo jeftinije zato što nije bilo boje. Kao napraviš samo outline medveda i kao ne treba da ga bojiš. I kao... Pa da li je to isto bilo Hadonova? Ne, onda su iz nekog razloga, da, evoluiralo je bukvalno. I ono, tokom 120 godina ti imaš razne polarne medvede koji se pojavljaju u Coca-Colinim reklamama. Zanimljivo je da uz Coca-Colu ide životinja. Da, a pogotovo kad ga spojiš sa Deda Mrazom. Jer kao Deda Mraz živi gde? Na Severnom polu, gde ima čega? Polarnih medveda, Irvasa i Elfova. Ali tada kreće i ona, se sećaš reklame sa animiranim polarnim medvedom? Ja, sigurno se sećam, ali... Znači, stoji negde desetak polarnih medveda i svi zajedno gledaju polarnu svetlost. I onda otvore Coca-Colu i onda se prevrne od zadovoljstva. Da. To je isto ono, čuvane reklame. I onda su nekako, to su, jako dugo vremena su bili sasvim odvojeni. A onda ih nekad jednostavno totalno random spoje, kao, da, Deda Mraz jeste Irvas, evo i polarni medved, malo tu, cela porodica je tu. Ili recimo, trenutno možeš da skupljaš Coca-Coline medvediće, koji su, ono, izrasli iz tih polarnih medveda. Da, to zapravo baš ima smisla. Međutim, nije sve toliko jednostavno svake godine. Znaš šta je najveći problem koji imamo svake godine? Sa Coca-Colom i Deda Mrazom? Da, sa Coca-Colinim reklamom. Ide da mrazim. Imam utisak da će da bude nešto ultra prsti. Random.
As I said. Znači, Deda Mraz mora da drži Coca-Cola, je li tako? Mora. Mislim, mora. Negde mora. Može na cevčicu da pije. Imali smo jednu godinu drže 6 Coca-Cola. Ali onako, znači jednu, ono, između svakog prsta je stavio jednu. Koliki je taj čovjek? E, znači, bukvalno svaki put moraš, znači, znaš koliko je teško ilustratoru, u kuću, ono, bilo on Hadon ili bilo koji današnji ilustrator, da nacrta prste, da ne izgledaju creepy. Tako da uvijek je ono najveći problem kada sedeš kod naših dizajnera koji je onako zoomiran, ono, preko celog Maca, ono, od 20 i nešto inča, je jedan prst Deda Mraza koji izgleda kao, ono, bukvalno, od nekog stvarno mi je dvorpa. Previše random. Ok, da, ali ima smisla. Što mora da drži 6 Coca-Cola čovjek? Šta će mu 6 Coca-Cola? Ne, to je bilo jedne godine, inače obično drži jednu ili jednu u ruci, no, jednu u svakoj ruci. A rekao si nešto što je meni jako, baš mi je bilo upečatljivo kad si rekao to je da je Coca-Cola Sveti Nikola kog su obojili u crveno. To jest, da, da je Deda Mraz Sveti Nikola kog je Coca-Cola obojila u crveno. Ja ne znam, sad pričali smo o ome što smo ispratili da je bukvalno skoro ove godine. Je u Rimu, to jest u Italiji, je neki biskup izašao i držao sad predavanje o tome kako, šta, Božić, la la la, počinju praznici. I izjavio je upravo to, kako Deda Mraz ne postoji, kako moramo da se kao fokusiramo na vrednosti koje je donao Sveti Nikola i kako je zapravo čitava poenta Božića kao da budeš vredan, da budeš darežljiv, da se raduješ sa drugima, da je to porodica, bla, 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 a da je Deda Mraz izmišljotina koju je izmislila Coca-Cola. I sad u Italiji je bukvalno nastao haos, jer su roditelji okomili su se bukvalno tog biskupa mučenog i bili u fazonu ti si mi uništio dete, kao deca pala u depru, jer sad jedan čovjek je došao i srušio iluziju Deda Mraza celoj Italiji. Eto, vidiš šta se desi kada nemaju ovaj podcast. Braćo Italijani, bavite se ovakvim stvarima. Prevedite nas na italijanski, želim da čujem kako sam sinhronizovan. Ali kad smo već zašli u ovaj deo sveta, pređemo Jadransko more i preskočimo Crnu Goru i dođemo do Srbije. Mm-hmm. U Srbiji ova legenda definitivno postoji. I sad, ovde je u stvari dosta čudno podneblje da svi znaju šta je Deda Mraz. Pogotovo zato što mi dugo vremena u stvari nismo ni imali Deda Mraza, imali smo Božić Batu. Što uopšte nije Deda Mraz. Mislim, nisam ni ja ovo znala, sad ću ja se pravim pametna, ali ovo mi je isto fascinantno. Zato što, recimo, u moje porodici, koja je onako dosta, da kažem, konzervativna, tradicionalna, okrenuta religiji, kod nas se pričalo stvarno o Božić Bati. Ali, mislim, ja sam to nekako povezivala, Sveti Nikola, Božić Bata, šta god, to nema veze s tim. Mislim, u suštini, Božić Bata nije brat pa kao Bata, nego... Znači, Božić Bata. Znači, Božić Buraz nije. Božić Buraz bi actually bio odličan neki, razim se neki skeč. Kao... ok, Božić Buraz. Pa da mislim da je ovo i radio Mićko jedne nove godine, da su imali taj... Božić Tebra, šta? Ne. Možda Kuguarsi su imali isto. Znam da je bilo nešto kao Deda Mraz izrešetan u Sačekuši na Voždovcu, tako nešto, bio taj neki zaplet. Ovaj podcast je mnogo mračniji od onog kako je trebalo da izgleda. No, Božić Bata. Božić Bata. Sad, fascinacija moja, to nije Božić. Mislim, kao, nema veze konkretno s Božićem, ali nema veze ni sa braćom. Kako je nastao Božić Bata, to je u stvari bat, kao korak. Wow. Aha, zašto korak? Znamo li? Ne znamo. Nisam znala ja, saznala sam. U suštini, jel znaš šta su koledari ili koledarski običaji? Ne. Znam šta je korinđanje, jel to to? Korinđanje je kad ideš, ja mislim da je to nešto slično noći veštica, pa kao ideš po slatkiše ili tako nešto. Jeste, ima šta je, ali dešava se na Božić i pevaju se pesme kao ovi... E, ovo je pre. Ovo je pre Božića. I sad, ja sad, ovo bukvalno sada sam pročitala, to znam, ali u suštini koledari su bili muškarci koji su po selima išli i sad kako su oni išli u grupama, to se čuo taj bat, odnosno korak, i oni su dolazili do porodica i čestitali im Božić, kao pevali neke vesele pesme Božićne, ovo ono. Znači, s obzirom na to šta smo sve otkrili u ovom poslu, mislim, i onda i pokolju. Kao malo ti je bilo ovde Tarantino vibe. Ne, ali u suštini to su bili kao ono što je sad u Americi, ono Christmas carols, ali su ovo bili muškarci i sad šta je simptomatično? Oni su imali
velike krznene kapute, imali su bradu od vate napravljenu kao belu, kapu, imali su torbu sa poklonima. I sad nekako taj moment koledara se povezao očigledno sa Svetim Nikolom, sa Deda Mrazom i tako je nastao Božić Bata, ali u suštini to nije osoba. Božić Bata je nekako nastalo iz čitavog jednog običaja i sad te osobe, odnosno kad je išla samo jedna osoba, to je bio Nikola kod nas, da li je sad ovde negde blizu nas Mikulaš, pa sad u Nemačkoj je bio Nikolas i onda se sve to stvorilo nekako u jednom otelotvorenju Deda Mraza, kao i kod nas. Pa da, u suštini mi smo kao verovatno vukli iz sličnih legendi, a onda smo jednostavno zamenili ime, jer Božić nije bilo moguće u komunjarsko vreme i onda smo imali, uzeli smo rusku verziju, Deda Mraz, jel? Mislim da je u Hrvatskoj Djed Božićnjak. Djed Božićnjak, jeste. Da. Ali recimo kod nas, znači, je ostalo Deda Mraz, što je u stvari preuzeto od ruske legende, koja niđe veze sa Deda Mrazom nema, on je White Walker, ono, plav je, ima plave oči, obučen skroz u belo, ono, Deda Zima, bukvalno, ono, što zamišljaš iz ruskih crtaća, to je u stvari Djed Mroz. A kod nas je ono Deda Mraz, to je ovaj Coca-Cola, kao bukvalno, čekaj statika, ne, nema veze. A između ostalog u komunističko vreme je u stvari promenjeno da bude, on ne dolazi na Božić, jer Božić nije smjela slaviš, sad, nego dolazi na Novu godinu. Što je inače zanimljivo, kada krenu da rade onu matematiku za koliko vremena tačno Deda Mraz mora da napuni svaki dimnjak. Aha. I onda shvatiš da Deda Mraz u stvari nema jedno veče. Mi svi pamtimo kao on radi jedno veče. Jok. Znači, prvo, postoji to da u Japanu kreće dan mnogo ranije nego što se završava negde na Havajima. Tako da on može da 12 sati, odnosno noć, može da ono razvuče na 24 sata. Onda, pored toga, postoji pravoslavni Božić, postoji i katolički Božić. Njih dve nedelje, može da uradi ono, da otpava lepo. A onda između toga imaš i Novu godinu, zato što u svim bivšim komunističkim zemljama on dolazi za Novu godinu, ne dolazi za... A onda imaš neke delove gde on dođe, recimo u Engleskoj, on dolazi na Boxing Day, koji je valjda posle Božića, dan posle Božića. A negde dolazi pre. Za badnji dan. No, tako da dosta se diverzifikovao čovjek, znaš. Da, baš je cool. Inače, znaš da je Deda Mraz jedan od razloga svađe u mojoj kući? Zašto bi se svađao? Zato što ja imam Djed Mroza. Moj deda je u nekom trenutku išao u Rusiju i kao dono nekog baš tog ruskog Deda Mraza, koji je sad već 50 godina star i meni je užasno ono, bitna, nostalgična figura, jer ga pamtim kad sam, ja bio manji od njega, razumiješ, kao aha, sad ga vidim, ono, to je ono lutkica koja je ono veličine jednog pola metra. Moja žena ga apsolutno mrzi, a sad ćemo da vidimo ono, da li će čerka da se plaši ili neće da se plaši. Da, sad čerka je veličina otprilike njega, kao ti kad si ga dobio. Da. Preslatko. I to je otprilike priča o dakledom legenda o Deda Mrazu. Mislim da smo pokrili, znači, sve one stvari sa početka koje smo rekli da su nam potrebne. I ostalo je samo da vidimo čemu nas uči ova priča o Deda Mrazu. Pa, ono što sam ja mogla da ustanovim i kad smo istraživali je sad iz našeg razgovora, to je da Deda Mraz nije jedna priča. I da ja mislim da je stvarno cool što nije jedna priča. Jer svakom podneblju, svakoj zajednici daje mogućnost da od toga napravi nešto svoje i daje mogućnost da se ljudi povežu na osnovu nečeg što je zajedničko, a opet da ima elemente i njihove kulture i njihovog ono mesta i njihove porodice, i meni je to skroz cool. Mislim, i kad vidiš na nivou kao pojedinačnih nekih primjera tipa malih porodica, oni svi imaju drugačiju viziju i Deda Mraza i toga kad se slavi i kako se obeležava i da li veruju ili ne veruju njega i šta on predstavlja. Tako da u suštini mislim da je čitava lepota Deda Mraza, ok, pored toga što on predstavlja to, darežljivost, predstavlja ono pažnju i sve, ono, sve lepe epitete koje možda mu daš, mislim da je jako lepo to što je jedna univerzalna stvar, ono što smo rekli na početku kao svi znamo za to, ali svi imamo
naše viđenje toga i mislim da je to, and I think it's beautiful. U suštini, to ti je način na koji se priče najbolje i sastavljaju, to je, naziv za to je remix kultura, odnosno mimovi, odnosno najbolji primjer za to su ti ono, TikTok challenge-i. Neko postavi izazov, onda svako nekako uradi to, ali uradi ga i malo drugačije. Mm-hmm. E, to se u stvari dešava i sa svim pričama, samo se nekad dešava kroz generacije, kontinente i vekove, a nekad se dešava kao TikTok challenge danas za sutra. I to je taj deo gde svako pokuša. Postoji svaka dobra priča ima nekih milion različitih verzija koje nisu uspele. Ali onda, kroz to što neke zažive, mi praktično dobijemo tu najbolju od tih verzija tokom vremena. Ili nama najzanimljiviju, što je još lepše. Znaš šta mi je još, dosta bitno? Šta? Da je sve ovo laž. Gorane, nećemo tako da završavamo podcast. Ali sve priče su laž. Objektivno definisanje stvarnosti bi bilo beskrajno faktografski i nepotrebno i dosadno. Dakle, ja trenutno sedim u sobi u kojoj je 22 stepena i pričam sa tobom visinom glasa od 33 decibela i tako dalje. Ti možeš da pokušavaš da svedeš ljudsko iskustvo na objektivnu stvarnost, ali ako ljudi žive kroz priče, a da bi napravio priču, ti moraš da izvučeš neke bitne delove iz života i samo njih predstaviš. U tom trenutku ti praviš laž, na primjer. I mit koji smo stvorili o Deda Mrazu je pod A, instrument da decu učimo moralu, pod B, kulturalni fenomen kroz koji oboji ceo naš, mjesec dana naših života. Mm-hmm. Ali u suštini laž. Mislim da je dosta bitno, to je pitanje koje se često postavlja i za fikciju. Da li je fikcija lažan način da se ulepša stvarnost ili je put ka istini? Kao, da li fikcija otkriva u stvari istinu? Recimo, znaš kako se to, šta se desilo jedne godine? Sećaš se Marka Savića? Ko je to? Teenage direktor Coca-Cola. Aha, kod sakta manica. Da, ja sam radio na toj kampanji zajedno sa jednom koleginicom i koleginica je prezentovala to na nekim nagradama. I dobila je pitanje zašto lažete decu? Pa, pošto je on bio teenage direktor, a nije stvarno bio direktor. Dobro. I ja rekao, kao radiš kampanju za Coca-Colu, kako se nisi setila Deda Mraza? Kao, gospođo, mi to radimo već 100 godina, možda ste čuli za Deda Mraza. Ali u suštini, ono što mi je viša poenta je to da svaka priča u stvari je donekle laž, ali ta laž možda u stvari više vodi ka istini nego objektivna stvarnost. Ovo je već lep način da završiš podcast. Pa mogli bismo. Hvala ti što si istražila temu. Hvala i tebi. Što si učinila razgovor smislenim i što ljudi imaju nešto ustrajati da se otrezne za novu godinu, to je 1. januara. A vi, ako vam se dopala priča, ne znam šta da vam kažem, pošto mi inače ne pravimo epizode o Deda Mrazu, ali inače imamo dosta sličnih epizoda o kulturnim fenomenima, fenomenima sa interneta i komunikacijama i advertisingu. Tako da, ako vas takve stvari zanimaju, onda možete zapratiti naš YouTube kanal. Mi izbacujemo epizode barem jednom nedeljno. Također, mi smo podcast, što znači da možete da nas slušate preko bilo koje audio platforme, Spotify-a, Google podcasta, Deezera ili RSS catchera ako to koristite. Kada nas slušate preko audio platforme, najbolja stvar koju možete da uradite, možete da ugasite telefon, stavite ga u džep i radite šta god želite po kući ili šetnja na polju. Takođe, naše teme ne zastarevaju, verujte mi, i sledeće godine će da bude aktualan Deda Mraz. Tako da možete da zaređate naše stare epizode i proberete stvari koje vas u stvari interesuju, ne morate da pratite od svake nedelje. Ako vas je zainteresovala cijela ova priča o reklamama, preporučujem epizodu 74 o džinglovima
ili epizodu 103 o Crnom petku, kako je nastao šopoholičarski praznik. Također, generalno, trudimo se da uključimo u diskusiju naše slušaoce, tako da možete nas zapratiti na YouTube community-u, ili možete mene zapratiti na LinkedIn-u, da ja često prikupljam ideje za podcast, primere i radim neke polove da bih ustanovio šta vi mislite. Hvala vam što ste slušali, a ja odoh da nađem novu žrtvu da obuče kapicu sa smešnim ušima i spremi neku novu temu. Bye! Vi slušate Žiška podcast.